Znači, koliko bi čovjek mogao da pojede, mislim da bi pojeo onaj ceo komplet, onaj zid što smo sve prošli. Što? Sluše. I ja uzu sam, znaš, malo suncokret i ja počeo sam da gricam. Tu unutra. On stajao sad tamo u ovom prostoru, topla, znaš, i on navalio se, mislim, 2 sata. Znaš, u ovaj nam. I on lepo, brate, Kurs kola spava, bi. znaš, kulira. I ja grickam suncokret i bacam, brate, u ti u dole, no, ti što je bilo ovako, tu. I ja grickam i bacam. Odakle se ono cekaj? Kupio sam brate. I on počinje, već mu ovaj, minja, Miloš, ustani 2 sata, jer mu se budu staje. Dođem kod mene i ono, suncokret imaš. I ja njemu malo dam suncokret. A sad onaj dečko na što radi fasadu, ne, što voli malo da odprckuje. Nije onaj u Znam, belo, nego onaj onaj što danas nije što bilo. ti, onaj mali mršavi. Pa što je vada bio, ne znam, sad došlo iz drugog grada, pa nisu mu dali pare. Ne. Bio na Avkaziju juče. Ajde. Radi on Prvo. ove... I on, šta mu daješ, bre, kaže taj suncokret koji kurac, kad znao da se dere na tebe i da viče tako i da ti kaže, nemoj da mu daješ koji kurac suncokret, tek meni Miloš. Dobro, dobro, ne mora meni da da, nema problema. Ne mora, neka proba samo, nemoj da mi da, kažu mi. Ne mora, kaže, tek on pozvora. Ovako došao i pored sa jaknom. Baš kao. Znam da mu sipam. I ja, koliko sam imao, znači jedno, možda, hajde neka bude to 15-20 komada. I ja mu ruku što imam, gurnem u jaknu, jer stajem. I vatim pozadiju štraftu i odem ja. I on, pa gde si sad pobegao? Pa gde ćeš? Pa šta si mi dao ovo? Ja vatim počeo smijem, bate i odo ja. Ćao, doviđenja. Ajde, te ja jebem da više. Uzem kesu, što sam imao kesu, znaš, sve sam izučio iz kese. I ostavio sam možda jedno, sve, 30 sunca, koliko je malo, 20-30 kuna. I ja, evo ti, rekao šef, evo ti, ćeš kesu? I ja mu dam kesicu, ne znam kada mogu da pojem. I o meni. Da mi doneseš, a ovaj još ga puni. Zlatko, da mu sutra doneseš ti njemu blago meni, kaže, kesicu slobodno po jednom suncokretu. I samo ti njemu daj po jednu kesicu, uvijek će da ti bude miran i nikad neće ti kaže ništa. Bolje tako. I šta će meni Minja da kaže, molim te. Slušaj, da ne bi rekao Aci, bolje ti ovako. Ono je 27.000 rubajda što si kaže sakrio i što čuvaš. Ja ću tim pravim silu, samo ga gledam. I što kaže, što si stavio, kaže, što ih slamaš. Slamaš. Da, što si stavio, kaže, da čuvaš, nemam pojma ni ja. Bolje bi ti bilo da mi kupiš, kaže, svaki dan po jednu kesicu. Da ne bi rekao Aci. Da ti ne bi Aca naplatio i to. I da ti ne bi Aca uzeo i te pare, pa kad bude nešto počeo da mi izmišljava neku vruću vodu. Kad te bude poslao kući, da ti njemu ne bi dugovao pare, da ti njemu posao dozgo još i da mu vratiš nešto meni. Ja stao gledam ga, znaš, ne znam šta čovjek priča, čovjek priča nešto nepovezano. A sad kad bi on pričao nepovezano i to da priča Aci, kao pravo Aca, zna da sam imao 20.000. Sve. Znači, pa, rubalja.